Od 2023. godine u Srbiji se održava takmičenje za najbolju novu srpsku reč. Te godine pobedila je reč duhoklonuće, što je zamena za anglicizam depresija. 2024. godine pobedu je odnela imenica rasanica. To je izlazak iz nekog stanja nejasnoće, kao kad nam pukne pred očima, kako objašnjava prošlogodišnja pobednica. Ove godine za najbolju novu srpsku reč izabrana je imenica bezrečica. To je stanje velikog uzbuđenja kada se dogodi nešto potpuno neočekivano, pa ne možemo da nađemo prave reči. Takođe, pre nekoliko meseci objavljena je knjiga u kojoj su sakupljeni predlozi takmičara za 2023. i 2024. godinu. I zbog toga sam ja odlučio da sa vama podelim 20 meni najdražih reči iz 2023. godine. Kako budem navodio reči, vi razmišljajte o tome koja se vama najviše dopada. Mesto broj 20. Sklopče. Šta mislite šta je to? Imate 3 sekunde da pogađate. 1, 2, 3. Sklopče je laptop. Računar koji se sklopi, odnosno poklopi. Veoma simpatična reč. Mesto broj 19. Bezmaštica. To je privremeni nedostatak mašte i stvaralačke sposobnosti. Dopada mi se ova reč, naravno ne dopada mi se kada upadnem u bezmašticu, jer kada upadnem u bezmašticu onda upadnem i u duhoklonuće, ali mislim da ova reč može da mi pomogne da se to manje dešava. Idemo dalje, veoma interesantna reč za mesto broj 18 i to je svetogled. Dakle, to je pogled na svet, način na koji neko posmatra stvarnost. Primer, Milica ima poprilično pesimističan svetogled. A kakav je vaš svetogled? Optimističan ili pesimističan? Mesto broj 17, bestebnost. Stanje bez tebe. Ne nedostajanje, već stanje bez te jedne osobe. Dok sam čitao ovo objašnjenje, na koga ste pomislili? Koja je ta osoba koja vam fali? Mesto broj 16, zasutravanje. Šta mislite šta je to? Reč koja bi mogla da zameni prokrastinaciju. Učestala reč u današnje vreme. I takmičar poručuje, ne zasutravaj. Na poziciji broj 15 je glagol premisliti. A to znači preterano razmišljati o mogućim ishodima do mere da se usled toga odustaje od delovanja. Ja sam počeo da premišljam u toku pripremanja ovog klipa. Prvobitno sam hteo da ubacim 10 reči, ali kada sam vidio da ih je toliko dobrih, onda sam broj povećao na 15, pa sam se premišljao da li da bude 15 ili 20, pa koja reč da bude na prvom mestu, koja na drugom, koja na trećem, koja na šestom. Ja sam shvatio, previše premišljam. Idemo dalje, jedna veoma lepa reč za mesto broj 14 i to je mirodušje, a evo i objašnjenja. Osjećanje koje nam svima treba, a najmanje ga ima u savremenom društvu. Smiraj u duši. Samo čovek koji ima mir u svom srcu i u odnosu sa drugim ljudima može da ima zdrav duhovni život. Veoma lepo objašnjenje za veoma lepu reč. Na mestu broj 13 nalazi se reč milodan. To je posebno lep dan zbog, na primjer, nekih srećnih događaja, susreta sa dragim ljudima, ispunjenosti radosnim osjećanjima. Evo jednog pitanja za vas. Kada vam je poslednji put bio milodan? I da li planirate neki milodan? I zamislite da je svaki dan milodan. Mesto broj 12, imenica samolet, što znači avion. Ja sam u poslednje vreme oduševljen avionima, odnosno samoletima, i svaki put kada preleti avion, to me podsjeti na to da ljudsko biće ima beskonačni potencijal i zato vam želim da poletite, baš kao samolet. Predivna reč za 11. mesto i to je slovoplov, a evo i objašnjenja. Ova reč rođena je iz moje želje da srpski jezik ima reč koja će na poetski način opisati rečit govor koji kao mirna i duga reka nosi slušaoca. Fenomenalno. Slična reč je i na 10. mestu i to je milorekost ili u zagradi pridev milorek. To je sposobnost da se govori biranim rečima punim ljubavi i milja, onaj koji tako ume da govori. Meni je svakako cilj da budem što milorečiviji i mislim da će me ova reč definitivno podsjećati na taj cilj. A evo i izazova za vas. Probajte da se setite osobe koja je najmilorečivija u vašem životu. Fenomenalna reč na mestu broj 9 i to je vekovina. Reč slična tekovini, ali ipak malo drugačija.
Večna, vekovna, zauvek prisutna dobrobit, na primjer knjiga koju je neko ostavio mnogima. Tako bi ogranci u bibliotekama mogli da budu vekovine velikih pisaca. Kako bi bilo lepo kada bi svako od nas ostavio neku vekovinu i imao pozitivan viševekovni ili čak višemilenijumski uticaj. Na mestu broj 8 nalazi se imenica uzrelje. To je pubertet, period života u kome dete ulazi u svet odraslih, to jest sazreva. Uzrelje nije ni malo lak period u životu, ali je svakako i lep. Ako se i dalje nalazite u periodu uzrelja, želim vam da u njemu uživate 1.000.000%. Na mestu broj 7 nalazi se imenica različnik, a evo i objašnjenja. Ova reč bi se odnosila na osobu koja se svojim kvalitetima ili genijalnošću razlikuje od ostalih. Neko ko je osoben, neponovljiv, jedinstven, poput Nikole Tesla ili neko ko se posebno izdvaja, poput Nikole Jokića. Cilj mi je bio da napravim reč koja bi najbolje opisala nekoga ko je genije ili zamenila tu reč našom. Možda si baš ti različnik koji je potreban ovom svetu. Na mesto broj 6 je imenica pravopisac. To je zamena za reč lektor, latinskog porekla. Ovo mi se veoma dopada, ali ja bih dodao još jedno značenje. Pravopisac može da bude neko ko mnogo voli pravopis, neko ko je zaljubljen u pravopis. A to bih bio upravo ja. Meni je pravopis jedna od najomiljenijih knjiga, ako pravopis uopšte spada u knjige, tako da sam ja pravi pravopisac. Hvala za ovu reč. Broj 5. Saplačnik. Neko ko je spreman da, iako nije tužan, tuguje i plače sa osobom koja mu je bliska kako bi preuzeo deo tuge na sebe. Ovo me podsjeća na citat iz Biblije kada apostol Pavle kaže radujte se sa radosnima, plačite sa plačnima. I mislim da u današnjem svetu svakome od nas treba bar jedan saplačnik. Da li vi imate svog? Ako ne, eto, ja mogu da vam budem saplačnik. Ako ništa drugo, bar digitalni saplačnik. Fantastična reč na mestu broj 4 i to je večnutak. Trenutak ili osoba koji se večno pamte. Nešto što se ne zaboravlja. Nezaboravni trenutak zapisan u večnosti. Rekao bih da je jedan od načina na koji možemo da merimo kvalitet života i to koliko večnutaka imamo. Probajte danas da napravite bar jedan večnutak i svoj život pretvorite u umetnost pravljenja večnutaka. Na mestu broj 3 se nalazi imenica koja je lako mogla da bude prvo ili drugo mesto i to je reč vremeplet. To je mašina pomoću koje se upravlja vremenom ili vremenskim prilikama. Ja bih toliko voleo da sada imam vremeplet i da odem u 896 milijardi 742 miliona 556.711 godinu i da vidim kako izgleda ta fenomenalna, intergalaktička, supersonična budućnost. Da li želite sa mnom? Na drugom mestu nalazi se imenica za novu nauku, odnosno za nauku koja već postoji, a koja je sada dobila svoje ime, i to je maštologija. Nauka koja proučava dečiju maštu, sreću i magiju detinjstva. Iako imam preko 20 godina, ja se trudim da živim kao dete i da živim u svetu beskonačne mašte i kreativnosti. I na prvom mestu nalazi se imenica svetloradnik ili svetloradnica. To je prosvetni radnik koji je posvećen svom poslu i koji svojim učenicima daruje znanje i osvetljava put. Svetloradnici su nam preko potrebni, a verujem da i svako od nas može da postane bar neka vrsta svetloradnika. Ili kao prosvetni radnik, ili kao neko ko deci osvetljava put i daruje im znanje. Ovo su mojih 20 omiljenih novih srpskih reči za 2023. godinu, a koja je vaša nova omiljena srpska reč?